Danas idemo u Aqua Park u Mađarsku. Iako je već dosta hladno, tamo imaju mnogi bazeni na zatvorenom, kao i tobogani. Čak 14 zatvorene bazena i 7 otvorenih. Ovo će biti ujedno i prvo Aleksejevo kupanje u bazenima i baš nas interesuje da li će plakati ili će biti sreća kad uđe u bazen. Tu postoji razne saune, a ići ću čak i na masažu. Baci like i rokni to zvonce da znaš kada je sljedeći klip i ajmo u Aqua Park. Dobrodošli u novi video. Novi video koji se zove 24 sata u Aqua Parku, jeeej! Kao što vidite ljudi, sad smo trenutno u Morakalomu, tako da danas ćemo vam pokazati i snimat ćemo ono što ćemo mi sve to da radimo u ovoj velikoj banji. Bukvalno ima i toboga, ima i svašta šta je. Pogodite šta, poveli smo i Alekseja s nama. Da, evo ga! Da će to ujedno biti i njegov prvi, da kažeš, banjica neki, Aqua Park, tako to. Tako da, ajmo da ga preslučujemo i idemo odmah u vodu. I evo, obukli smo bićmo, vidite vi ove male pelenice za kupanje. Jo, kako sam sladak, idemo da se kupamo, idemo da se kupamo. Idemo na kupanje, idemo na kupanje. Evo ga, ulazi mala bićba. Jesmo spremni? Ja mislim da jesmo. Kako, šta misliš, kakva je voda? Vidi ga. Oj, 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 prčkamo se. Ljubavi. Bravo! Jel ti lepo? Jaoj, kakvo kupanje! Vidi ga, nije mu jasno. Beba se kupa, bravo! Pa da! Bravo, evo nas, kupkali smo se prvi put. Vidi ga. Moramo samo stalno da ga držimo, da nam slučajno ne potone, jadniče. Gdje je pojelo? Ojoj! Šta bilo, beba? Šta imate da kažete? Kako vam je danas? Je li, gospodine? Je lepo? Je vam lepo? Ovo je kao neki dečiji bazen. Pa nije dečiji. Pa jeste, zato što ima tobogan i sve. I ima baš dosta dece. Mislim, ajde, sad je još rano, mi smo se potrudili da dođemo što ranije. Zato da ovde baš bude guža, pogotovo vikendom. I onda nam je bilo bitno da dođemo što ranije, da možemo da nađemo ležaljke. Iskreno, jedva smo naše dve slobodne ležaljke. Da, evo vamo. Evo ga, naš mali plivač krenuo je kao s nogicama nešto da radi. Vidite vi ovo. On pliva. Ko pliva? Kad ga obrneš na stomak, onda hoće da pliva ovako, je miran, još uvek je zbunjan. Mislim da će se kasnije malo više opustiti, ako što znaš šta mu se dešava. I evo ga, sad ga je malo i mamica preuzela. Pogledajte vi, koliko je on čljadak, čljatki šmali. Ja. Ljudi, da li ste za to da odradim video da sam se 100 puta spustio niz tobogan? Ako ste za to da odradim video da sam se 100 puta spustio niz tobogan, da vidimo šta se desi, obavezno napišite u komentarima. Ajme, miline. Ljudi moji, sad je skontao da se odguruje. Sad je počeo dole da skače, ali čekaj. Vidi ga, vidi ga. Malo dole, je... Dole, se drži, da se odguruje i jednom ekstra. Da, vidi, vidi, vidi. Opa, ali je smešan. A bio je malo krenuo da henka, ovaj, valjda mu bilo dosadno, i onda sam mu ja malo pevala pesmi. Pa je ja stao na tatu i sad stao i sad skačem, skačem i smeškam se pomalo. Ćao, bacite like, subscribe, zvonce. Vidi ga. Evo ga ljudi, sad sam odradio jedan trening plivanja, bukvalno sam ono crko. Odradio sam 25 minuta konstantno plivanja bez prestanka. Tako da, respekt za mene. Au, brate moj, sad idem u saunu, kugne podočke. Ajme, oči, kao da sam cijelu noć vario Titanic, bok te maz. Preko me od klora pakao. E ljudi, sad vi recite, znači on je čovjek na kao dijeti, vežba, tamo, vidite kako mu se vratila ruka za nedelju dana. Nije ja mu lepo kažem, vratit ćeš se jako brzo, ne trebaju ti gluposti, nebitno. I sad on čovjek neće da uzme langoš. Bio u banji u Morakalomu i ne jede langoš, pa molim te, ne smije, nisi, brate, ne to kod da nisi ni bio, pa možeš jednom da prekršiš, lepo se hraniš ovih dana i sve, možeš pojesti jedan langoš. Neću biti koja sa karakterom. I jednu palačinku sa europejom. Ne, palačinku ne, definitivno, palačinku slatko neću. Ja ću da se razvalim. Ali hoću vama ću uzeti nešto kuvano, nešto normalno, nešto. Ali a poje bi taj langoš, aj ovo, kako bi ga potrpao usta. Da ja kupim, sa svim onim bijelim lukom, Pavla, da kupim dva langoša. Ne. Što? Ajde malo, malkice. Bljucka li je. Pale mi idu na usta. Ajde kupi bilo šta je. Evo, pogledajte, uzela sam i palačinku i se... Vidi što krije. Šta kriješ? Šta kriješ? Snima vam klip od Stojaka do Ronalda, a uzeo je Mekiku da jede. Nema veze, oprošteno ti je ljudi. Pa recite, pa jedan je život sad, treba... Sad sam pljuo 20 puta, bio sam i 50 puta, u ladnu vodu, evo. Bravo. Glavno sam kao ovu. Znači, recite mu da je jedan život da treba da uživa i da jede šta mu god padne na pamet. Znači. Musa moja. Upravo sam bila na plivanju.
Malo sam crkla, to Nikola i ja radimo ovaj najsmenično, ja čuvam Alekseja, on pliva, on čuva Alekseja, ja plivam. Sada ću verovatno sam, ne znam koliko ću moći da izdržim jer nisam duga bila. Ali evo. Ljudi, upravo sam izašla iz saune, što se može možda i videti po meni, pošto sam verovatno crvena ko bulka. A posle saune, naravno, ide ledena kupka. Sad ću vam pokazati bunar gde je temperatura vode mnogo, mnogo niska. To je ovaj bunar, tamo piše 18 do 20 stepeni da ima. Tako da je dosta hladna voda, pogotovo kada izađete iz saune, gde ste bukvalno bili jedno 10-15 minuta pregrejali ste se. I ulazite u ovu ledenu vodu. Znači, iskreno, ne znam kako će se potopiti. Ali vrh je osjećaj i posle saune, znači kada idete u saunu, kada odete u bunar i kada izađete, osjećate se tako preporođeno, kao da ste puni energije. Jako je dobro, tako da se izdržavamo. Idemo da vidimo šta rade Nikola i Aleksej. Oni izgleda spavaju, vidite. Ili... Šta rade moji momci? Oni se hrane! Da, mi jedimo malo. A sad jedeš, jedi. Da, malo jedi. Dobro, dobro, vidi me. Evo sad prestajemo jedi. Video si mene, pa si odmah tvojio okice. Ajde, brzo pojedi, pa idemo da plivamo malo opet, može? Čuti, šta inače priča, može? Igramo se sa dudicom, da, ispade duda, izvadi je Aleksej sa rukom i ne zna da je vrati sad treba ja da je vraćam, jeli? Evo, vidi, ajde, bravo, uspeo si sa ustima. A, tatica nam spava, vidimo se samo nos i usta. Aleksej ga gleda, nije mu jasno šta se dešava, gde je tata? Šta radiš to? Frajeru, šta radiš to? Šta ti pričaš? Hoćemo spavati malo pa kasnije idemo da, evo. Bravo, ekstra, ispade! Evo ga, ponovo se kupamo! Idemo! Ljudi, ja sam dodao u ovaj vir ovdje, ako radi. Odokaz ga sam trlja, ljudi. Kako ću vam biti? Ovo nosi je dano. Evo vode. To udari je. Oh, te malo zvizno zadavde. Odneće me voda. Evo dači, dečak Maliju, evo dači! Ja ljudi, bakvalno, baš je dobro. Ja bi odradio malo plivanje, 20 minuta pa sauna, 15 minuta pa u onu vodu bajomu. I onda je Jelena isto to odradila. I tako da smo se ekstra okupali danas. Možemo ovako da se slikamo. Da. Evo, sad se malo igramo. Desi. On ima 4 mjeseca sada trenutno. Da, imam 4 mjeseca, vidite kako sam se... I ja će sada kupam! U boju, postao sam prava mala buca. Prava mala buca. Radi se tada zvome, jeli? Ma prava mala buca! Ja sam mala bučika. Bučika. Kako ti je to faca? E, ali kako sada napravi neke face kao da je ljut, namrgođen, začuđen? Nije mu jasno ništa. Pa kad ja jesam nekad ljut, namrgođen i začuđen. A vi ne znate da ja jesam to. Da. Tamo dole sam bio. Vidite koliko ovo je tobogan, bre. Koliko zapravo ide ovo. Proloz okolo, proloz vamo. I onda ide ovdje dole negdje. I onda brže. Zeleno je svjetlo. Tako da, ajmo. Opa, idemo! Znate šta je fora kod ovih toga? Stavite noge ovako. I onda mnogo brže idete. Ovdje se povrnu dvoke vas. Idemo! Evo je kraj. O, idemo se ubrzo. Eno ga Nikola tamo, evo mase, Aleksej i ja, čekamo tatu da, pa siđe da se spusti, da. Gdje je tatić, ode on tamo skroz gore. Opa, ne on je baš brzo, baš ekstremno, znači da nisam spustila dole da ga snimim, mislim da bi mi sad... Nisam te snimila, zato što sam mislila da se nisi još popeo gore. Ja snimala gore, mislila da si gore. Pogledaj, pak. Ok, vidimo šta je sada. Pogledajte vi banju odavde. A, labatno. Tako da, može. Pogledajte vi ovaj ton. Bato moj, ovo je stvarno sukavanje. Naravno, pišite mi obavezno ideje koje sve da radim još kad dostanem. Znači, napišite mi, molim vas, ide ideje. Ajmo, idemo. Dva komada. Dobro, ovako mogu da blejim. Ne, da ubrzava, šta se ubrzava? Ja se bojim ljudi isto. Evo ga. To je čekao da sam prdo bolke nas. Ajmo, gaz, sam stop down, da se raspada. Uvijek.
Kako brzi kad se ovo desi? Jako brzo ide, brate. Kad će neki zica na ovom, na šta se radi? Ide gas! Idemo, nastavimo dalje. Ok, sad da vam pokažemo ovo ovde. Znači, tu imamo vodu od 38 do 40 stepeni. Pored ovako morate da pešačete u ovoj vodi. To je jako dobro zapravo za cirkulaciju nogu i za proširene vene i šta ja znam. Znači, budete po otprilike 30 sekundi u ovoj vodi. To što vidite, 1, 2, 3. Dobro, ajde to otprilike 30 sekundi. Mada nije, ali nema veze. I onda idemo u ovu ladnu vodu. Ovo je stvarno ladno. 18-20 stepeni. Au, ova mislina voda ne prija. Ali dobro. Pa kažu, ovdje 14 godina ne smije da uđe. Znači, kidare no no. To na mađarskom znači kidare no no. Znači ovdje morate da šetkate i to je dobro kao za dole cirkulaciju, za tapanje. Jao, stvarno u ovoj banji, ako niste bili, Morahalom je inače jako blizu Srbije. Znači bukvalno nekih 15 km od granice. Bukvalno kao da je Srbije. Meni je, bukvalno ja koji sam uložao u Topoli, meni je svejedno ista mi relacija da će otići za Morahalom i za Beograd. Bukvalno isto vremena treba, mislim zavisi ono od granice. Ali opet, mislim da su mnogi čuli za... Jao, ubode se. Ovo da mi bavim moj dva kruga i to je to. Ide hladna, ne, topla hladna, topla ladna. Tako da li dva kruga i ti si bavim moj na... na odradim vraga dva kruga. Mene dosta bole, mene prečabani. A ja. Dobro, nema vez, to je to. Dobro, evo, odradio sam cirkulaciju svoju, ekstra. Ako se nabao na kameru. Sad je već 7 sati uveče, idemo još malo da se okupamo. Idemo na treće kupkanje. Da, na treće kupkanje, da. I to je to, idemo onda u apartman. I onda ali pogledajte vi ko je ovde najslađa beba. Ja ćam. Najslađa. I još ima Aleksej, piše mu. Još piše Aleksej. Da, personalizovani. Bade mantel za malog dečaka. Učio čoveče ruku, usta i sad odmah stavljaš ovde, jel moguće ovo? Da, pa umoći ruku. Mala, ble. Pa strava, sad se ti deča. O, kako, on voli zapravo da se kupa, vidiš ti to? Da, on uživa u stvari. Drago mi je što neće imati strah od vode kao da, neke bebice. Vidi ga, vidi ga. Neće, vidi ja se. Koja mali smiša. Umočio je klor i odmah ide da pip, pip, pip. Da, grizem prste. Sad je u toj fazi da sve stavlja u usta, stavlja tetra pelen u usta, projektiva se preko glave i tako voli stres kao njegov tata. Potje se preko glave i onda kao paniče, znaš. Pa da, da, da. Uda paniče mlatara rukama. Je tako? Da. Ko pliva, mali dečak pliva i kura prstiće u usta zato što ga muče zubići. Bože, bože. Jao, kakav je to osmeh. Nema ništa lepše kad se beba smeje. Ajoj, evo, ovo baš li nije navikao. Ovo ga ne oduševljava. Vidi mu facu. Pogledajte vi njemu facu kad je na leđima. Da, prepoznaje. Sad već u četvrtom mesecu prepoznaje Nikolu i mene, ali i ranije je počeo da prepoznaje. A u telefon, telefon kad vidi, znači fiksira ga. Preci moje pane jepe, vidi. Evo ga ljudi, jela nas tušira, Aleksa se tuširao, gledajte što je sada. Tako da čekamo red, prvo smo njega opravili, pa sad Jelena tušira pere kosu, kao što vidite. Ovo sve ide na nas. I onda ja. Aleksa mali jedan čeka, pogledajte koliko on dobar. I mira, i te mala pičnica. Tako da, ođe požuri. Pa ne mogu. Daj požuri, šta radi, djevojka čovječ. Ajmo brzo. Zaboravila sam svoj pen, sa ovim ću tebe tri sata da osušim kosu. Nemoj da menjaš, samo da pokažem kako je tatica namestio pičanče. Dobro, nisam vidio, ajde šta ti je, beže, pusti mi dete. Evo kako je čovjek, znači jednu ruku mu je kroz nogavicu provukao, a drugo kroz ruku. Dobro, nisam vidio. Pogledajte vi kako stoji, evo ovako stoji sa strane, a treba gore da bude okrenuto. E, moj mali dečače. Ajde, kreni. A u stvari, jako dobro on njega i oblači sve, samo što ovdje je mračno, malo jedno... Šta ti pričaš? Ne. Došli smo u smeštaj, kao što vidite. Stavila sam masku, to jest Nikola mi je stavio masku da ishidrira malo kožu, da ne bude suva zbog one tople vode. Ne bi trebalo da peče. Šta te peče? Peče me. Nemoj da dobiješ alergiju. Ne znam, mene peče, brate, ova maska. Peče, kunac. Nisam u... Možda zato što ti je malo sad lice dehidrirano. I ovdje ti je, tu kod nosa te peče, jel? Cijelo lice me peče. Cijelo lice. Pa malo ti je dehidrirana koža sad, znaš? Jel? Moguće da zbog toga. O, Bog ti šta radi sasvim. Ga kako mi zla moj. Svaki bi ga poželio. Šta pričaš ti? Šalim se. Ne ljubav, stvarno izgleda ti usne. Mnogo naduvane, znaš? Da? Zato to kažem. Kako misliš? Onako gej.
Evo, Bićba tu spava. Tu ćemo ga i ostaviti, jel da spava? Da. Šta? Da nas dvoje možemo da spavamo ovdje. Evo ovdje nam je čaj i čekatica. Čeka sutru ujutru obe idemo u akvapark i onda ispunjavamo izazov 24 sata u akvaparku. 24 sata u akvaparku. Da. Izazov, da to je bar lako biti 24 sata u akvaparku, bar je zabavno. Nisam rekao da nije zabavno. Mi idemo još malo da uživkamo sat. Hoće mi spasiti zato što hodam, tako da hoću da legnem i da uživam večeras. Da ništa ne razmišljam, ni o čemu ne razmišljam do ujutru. I idemo u akvapark sutra, opet. Smo mali bazen za bebice. Oj, oj, oj. Imate opet ležanke. Gde si? Aleksej. Zdravo, zdravo! Evo ljudi, dobro jutro. Nastavljamo sa izazovom 24 sata u akvaparku. Odmah smo ušli u ovaj bazen za bebice. Kao što vidite, sami smo ovdje i ekstra na me. Aleksej se naravno ne buni jer je uvijek lijep u bazenu, uvijek se kupa. Tako da idemo da nastavimo da se igramo. Yeah. Ko uživa u vodi? Gdje je smešak? Ej, smeškiću, gdje si? Gdje si, gdje si, gdje si, gdje si? Debelić, jedan mali debelić. Tućam. Kao Buda si debeo. Ječam. Da. Malo ječam. Dođi. Brža. Obala. Pa ti hodaš, čoveče. Ti hodaš. I evo ga ljudi, danas nam se pridružuju moj ujak i ujna. Idemo vidi, evo ovo je moj ujak, vidite na koga imam građu. Idemo! Tako da idemo mi sada malo da uživkamo. Jeee, bića, Lara! Stavi mi prst u usta. Niča, nema malo taj prst. Lado, nećeš da mi staviš prst u usta. Neću, hoćeš ti moj? Hoću. Ajde. Nemoj. Ničo. Da? Babci iz Varga čarge. Evo ljudi, malo smo došli u ovaj bazen napolju, pošto je Aleksej ostao sa ujakom i ujnom, a mi smo došli malo da se lečimo. Ovo mi ima telekovina. U ovaj bazen, pa sljedeće nismo bili. A danas ćemo da idemo u ove bazene koji su na polju. Da, jer ima ko da čuva malo Alekseja. Da. Ovo mi inače lekovita voda sa jodom. Ušli smo opet u ovu lekovitu vodu, samo što je ovaj bazen unutra. I baš je topla voda. Koliko ima ovdje stepeni? 33. Topično, da? Mm. Evo ga ljudi, došli smo ovdje u olimpijski bazen da plivamo. Ena ga Nikola tamo, on ne znam što gleda. Češe se nešto. Hajde skači. Ovo, evo vidite, ovdje ima i za djecu, za igranje, svašta nešto. Uglavnom idemo da plivamo, pa se javljamo kasnije. Bili smo u sauni, isto što sam ja jučer radila u sauni i otišli smo u onaj hladan bunar. Ovdje ima led. Da, ima leda. Gledajte ovo. Taj led jede ti ga. Je, pa što jedeš ledi si? Oh, ničo! Prija, ajmo dalje. Znači, odlučio si sada jedeš zdravije, jeli? Pa da, normalno. Šta si uzao? Normalno? Pa šta si jutro spojao da te se podsjetimo? Ništa. Pojao si langoš, to jest mekiko. Pa već je snimljeno, sve je snimljeno. Ja ću, ću reći grudi sa roštilja i bareno povrće. Kupam, a... veći krastac. Ti veći krastac, pa ti... Znači, hoćeš ove veće ovako? Ili manje? Profesionalni snimatelj je snimio sam ja. Kako smo lepo jeli, evo, pogledajte kako pogledajte smo. Kako smo lepo jeli, sve smo pojeli, ovo je moje, ja to nisam mogla iskreno da pojedem, baš su velike porcije. Ja mogla, pa sam... sramote me. Evo sad snimamo, pa posle kada uvijesimo kameru onda može. Onda će uzeti da... Da, Aleksej, spava vama, boli guva. Još malo idemo na jedno kupanje i završamo 24 sata u ovome akvaparku. Ga. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Završili smo challenge 24 sata u akvaparku, to jest u banji. Da. Ako vam se svidio ovaj klip, tamo. Ako vam se svidio klip, obavezno lajkujte, bacite subscribe i bacite zvonce, tako da se gledamo neko naravno. Ćao. Da vas ne.